Dobrodošli u Tuzlu i u program RTV7. Dobro večer, bolje vas našlo. Da, evo, započeli ste put oko svijeta na biciklu prije 5 godina, o čemu knjiga i govori, ali se to pretvorilo u sasvim nešto drugo. Pa ono, logičko pitanje uvijek na početku ovakvih razgovora je kako ste se zapravo odlučili za ovakav korak, otkud biciklu? Pa to je sticaj raznih okolnosti. Ja sam stigla u životu do neke tačke, pre svega do godina kada ljudi počinju da se preispitivaju šta su uradili, šta su želeli, a šta su zapravo postigli. I tu sam shvatila da nisam uradila ništa od onoga što sam želela u životu. Ja sam imala jedan ugodan građanski život, da tako kažem. Znači, nije me neka sad viša sila natrala na sve ovo. Međutim, setila sam se da nisam ostvarila svoj san, a to je bilo da živim od pisanja i da živim slobodno. Ja sam u tom proteklom, kako ja kažem, životu objavila 2 knjige i bile su prilično zapažene, međutim, vrlo retko sam pisala. Bicikl sam već vozila, putovala sam uglavnom po lokalu, planinarila sam i to je bilo jedino kada sam se ja zaista osjećala slobodno. I to se nekako nametnulo sve kao logičan izbor kad sam ja rešila da ću ostvariti, pokušati makar da ostvarim svoj san, a to je da budem slobodna. A kako ću biti slobodna ako nisam u prirodi, ako nisam na biciklu, ako nemam taj osjećaj vetra u kosi. Oko sveta opet čisto tehnički je jednostavnije ići na duže nego se vraćati, pošto je skupo kad se vraćate. I znači, eto, to je se nekako sklopilo u jednu logičnu, razumljivu, krajnje za mene razumljivi izbor. Evo, iz toga je proizašlo nekoliko knjiga, je li tako? Da. Ali i priručnika. Da, da. Ja sam do sada, otkako sam na putovanju, izašla je prva knjiga koja za kotrljem oko sveta, koja govori o početcima putovanja, prvih 8 meseci kroz Evropu do Turske. I to nisam putovala sama, ja sam krenula naime na put sa partnerom kog sam upoznala preko jednog biciklističkog portala i mi smo bili u emotivnoj vezi, međutim to nije funkcionisalo i ja sam ostala sama u januaru, februaru 2012. godine i o tome govori prva knjiga. Druga knjiga, Nomad, to je zbog koje sam sad, koja se hronološki nadovezuje na prvu, govori o 2 meseca mog putovanja samostalnog, znači prvi put ja putujem sama, puna sam strahova, puna sam predrasuda, stereotipa, putujem kroz Tursku i izrastam od jedne preplašene žene koja ne zna u čemu se našla i da li zapravo ima snage za sve to, izrastam u pravog cikloputnika koji uči da je svet mnogo lepši nego što je mislio i nego što je mogao da pretpostavi i da svuda žive dobri ljudi. Da. Između toga je objavljena jedna knjiga, ja sam se popela na Himalaje na 5416 metara visok Torong La Pass i pisala sam blog o tome, a potom sam prešla pustinju Gobi i onda je to sabrano, pošto sam ja pisac izdavačke kuće Laguna, to je kod njih objavljeno kao 2 putopisa u jednoj knjizi. Da. Evo, večeras ste održali i predavanje, odnosno tribinu i prezentaciju putovanja biciklom oko svijeta. Govorili ste o 5 najzemalja i destinacija. Pa evo da malo otkrijemo šta je to ostavilo na vas najveći utisak. Pa ljudi nekako vole da razmišljaju o tim kategorijama naj, i ja sam zbog toga, zato što meni je u stvari naj gdje god sam, meni je to u čemu sam trenutno naj, ali evo da od onoga što sam pričala ovde za one koji nisu bili, recimo meni je najgostoljubivija zemlja bila ta Turska i to nije samo moj utisak, nego mnogi putnici dele taj utisak. I ona mi zapravo pomogla, ta gostoljubivost tih ljudi, da shvatim da ja to mogu. Oni su mi pomogli, moja knjiga je posvećena svim dobrim ljudima na mom putu, a prvenstveno se odnosi na ljude u toj zemlji. Najdestinacija gde sam živjela, ja sam povremeno stajala da bih pisala knjige, stanem, iznajmim negde stančić, sobu, ostanem po par meseci, 2, 3, nekad 6 meseci, bilo je Bali za sada. To je onako jedno potpuno egzotično ostrvo, hinduističko ostrvo u Indoneziji. Najveličanstvenije od kulturno-istorijskih spomenika što sam videla do sada, to je u Kambođi, Angkor Wat, to je najveći kompleks hramova u svetu, veći od svih poznatih, mnogo poznatijih. Pa da, veći je kompleks, kao sam površina kompleksa je 80 km², to su 100.000 hramova koji su na toj površini. Ne znam, najgrad mi je bio Singapur. Najteže mi je bilo prvi put kad sam bila u Kini zbog raznih kulturoloških velikih razlika, zbog jezičke barijere, govora tela koji je sasvim drugačiji.
Tako da, eto, to je nekih pet u smislu destinacija, pet naj. Da, bilo je sigurno i onih negativnih iskustava. Pa, zanimarljivo malo, ako se uzme u obzir to da sam ja 5 godina na putu, da u 85% situacije ja kampujem, da sam na minimalnom budžetu od 5-6 evra dnevno, ja sam imala dve negativne, neprijatne situacije, od kojih nijedna nije vezana za to što sam ja žensko, znači nije imala taj prefiks. Prvi put bilo je u centralnoj Kini, kada je jedan farmer mislio da sam oštetila imanje šatorom i on je, probudilo me to što je on pokušao da prevrne moj šator. I to je bilo zaista onako stresno. On naravno nije znao da li žensko ili muško unutra. I drugi put, zaista ozbiljna situacija je bila, mogla je da bude jako ozbiljna. To je u Sibiru na Bajkalskom jezeru, gde su dvojica mladića, verovatno narkomani, pokušali da ukradu moj bicikl i da uzmu pare od mene, ali ja sam bila upozorena da je u tom mestu, da postoji ta jedna banda. Ja sam ih rasterala paprika sprejom, eto tu sam imala jako puno sreće jer da su bili neki ozbiljni kriminalci, ne bih mogla da se odbranim i da sačuvam i bicikl i vrednosti koje sam imala, ali kažem, bila sam upozorena, ja obično, odnosno uvek kad me upozore ili kad osjetim da nešto nije kako treba, ja odem odatle. Tako da do sad zaista nisam imala, eto, za 5 godina, to je zanemarljivo malo. Naravno, dosta destinacija ste obišli, moglo bi se o ovom pričati jako dugo, ali evo, možda imate li neku anegdotu sa svih tih putovanja koju bi mogli podijeliti? Pa imam jako puno anegdota, meni je jako teško da se prisetim, jer toga je stalno, znači, ali evo, ajde sad, jedno što je onako bilo neobično, pošto, evo, ja nemam sponzore, na primer, ono, bezuspešno sam i ranije pokušala da ih nađem i sada, i onda se, recimo, desilo, ja sam bila, dosta dugo sam ja bila u Indoneziji, Indonezija je ogromna zemlja, dugačka jako, kao od Londona do Istanbula, toliko je od Sumatre dole do zapadnog Timora, i vratila sam se, pošto sam pravila turu do juga, vratila sam se u Džakartu i tražila sam, ja nosim na svom biciklu zastavicu, onu za vidljivost, štap sam tražila za tu zastavicu i ušla sam u jedan servis i tu je bio jedan čovek, vlasnik koji zna engleski, oni obično ne pričaju engleski i ono, reč po reč i rekla sam mu šta radim i kao, pa je li ti tu bicikl, jeste, pa kao dovezi na servis i ok, dovezi ja njemu, kao ja gratis servis, rekao super, hvala i nađem tu zastavicu i opet kažem reč po reč, pozove on mene tu na ručak, tu mi je i žena, sve u servisu i tako mi malo pričam i onda on onako, ničega, kaže, e, ja hoću tebe da sponzorišem, znaš, ja sam distributer tu italijanskih kaciga, rukavice i to, šta ti treba od opreme? I dade mi čovek kacigu, dade mi rukavice, to su, znaju biciklisti, jako skupi delovi opreme. Ja sam morala na kraju se branim da vičem, ne, ne, ja imam to, ja imam to. I onda kad smo se rastrajali, to je zaista divna priča, ja sam pisala o tome i na blogu, rukujemo se i slikali smo se, ja sam njemu svoju staru kacigu poklonila, potpisala se i sve, on je meni dao tu novu. I ja sam rekla, vi ste jako dobar čovek, na što je on meni odgovorio, i Bog je dobar prema meni. I znači, to je baš bilo onako jedna jako dirljiva priča. Evo, ovaj poduhvat vaš, da tako kažemo, je izuzetno zahtjevan. Evo, na predavanju smo mogli čuti da nije skup koliko se ovako čini na prvu kada se čuje na biciklu idemo oko svijeta. Pa može da bude jako skup. Ja znam neke bicikliste koji troše po 50-100 evra dnevno, trošite koliko imate. Moj budžet je od početka bio, prvo je bio 6 evra dnevno, pa je spao na 5 evra. U jednom trenutku nisam imala ni to, nego sam počela i da radim. Ja znam ljude koji putuju bez centa, sretala sam ljude. Ja sad nemam vremena na ovim tribinama, ali ranije sam ja pričala i pišem o tome često. Vi na putovanju možete da živite od svega od čega ne biste mogli živjeti u običnom životu. Znači, ako imate bilo kakav talenat ili mislite da imate talenat, vi možete to da unovčite. Znači, mislite da umete da svirate, dovoljno da stanete da svirate, neko će ubaciti neki novčić. Mislite da umete, ne znam, da glumite, bavite se pantomimom, napravite jedan kostim i stojite sa ćasom jednom i ljudi će ubaciti neki novac u to. Tako da putovanja, zapravo to je velika zabluda koju mi na Balkanu generalno svi imamo. Ja mislim da su jedino Hrvati otišli malo u razbijanju te zablude dalje. To je da morate biti jako bogati da biste putovali biciklom. Ja pokušavam i u svojim blogovima i u objavama na Facebooku, stalno to, ljudi koji me prate, oni to znaju. Ja sam krenula na biciklu koji je star 30 godina, koji je koštao 40 evra. Krpila sam opremu od ovoga, od onoga, pozajmivali su mi ljudi.
ljudi, kuvam na primusu, znači može jako, jako jeftino da se putuje, mnogo jeftinije nego u svakodnevnom životu. Sad opet kažem, mora čovjek mnogo toga da se odrekne, ja kampujem, ja znači ne mogu sebi da priuštim, ne znam, krevet, ne mogu da priuštim sebi ovaj, tuš kad god hoću, ja imam improvizovan tuš, ali ne mogu pravi, ne mogu, e sad hoću Coca-Cola, e sad hoću pivo, nema toga. Znači mora za hranu da bude, za lekove, za vize i to je to. Da, ali je cena, ono što ja dobijam, to je nemerljivo. Da, možda evo ideja za naredni priručnik. Da, kako putovati jeftino. Ima dosta priručnika ovaj, na srpskom, ne u štampanom obliku, ali ima na forumima, može da se nađe, putuju ljudi, samo nisu toliko eksponirani u javnosti, putuju jeftino, putuju autostopom, putuju, znači, udruže se, pa putuju zajedno, pa plaćaju, znači, troškove goriva, može, samo treba želeti to. I proputavala ste toliko, a prvi put ste tek u Tuzli. Da, prvi put sam tek u Tuzli. Pa nisam bila nikada evo, u Tuzli i sad ću samo protrčati, nažalost. Ali jednom prilikom, ja sam mnogo srećna što sam došla, makar i ovako, i ovde i generalno na Balkan u ovom periodu, zato što ja sam počela ove tribine početkom maja, sad je proleće, sve je zeleno i ja gledam tako, idem sada autobusom po tim tribinama svaki dan u drugom gradu i onda gledam stalno tako čeznutljivo, jao kako je lepo, jao kako je lepo, jao kako bi ja vozila vuda, jao kako bi kampovala ovde. Tako da se nadam da će jednom sva ta mesta koje nisam prepedalala ovde prepedalati. Da, evo, kakvi su vam planovi za dalje? Koja je naredna destinacija? Pa ja se vraćam u Kinu, ja sam ostavila bicikl i stvari u Kini i doletala sam da bih pomogla knjizi i vraćam se tamo u avgustu i onda idem u Japan, Koreju, prvo Južna Koreja pa Japan, na zimu verovatno Filipini, zavisi od vize, pa za dalje ću da vidim, to je već za mene mnogo daleko da planiram dalje od zime. Da, jako dosta tema o kojima možemo govoriti, ali jako malo vremena i vi ste umorni od predavanja i od putovanja. Hvala vam za ovo izdvojeno vrijeme i ovaj kratak razgovor. Hvala vama.